Evo, nalazimo se na Beogradskom aerodromu u objektu naše helikopterske jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno Direkcije policije. Naravno da želim na početku da odam veliko priznanje našoj helikopterskoj jedinici, našim pilotima koji su imali veliki broj naleta i zaista izručili velike količine vode. Koliko se Nediću procenjuje da je naša 4490 tona. Tona su naši helikopteri izručili na opožareno područje. Kao što znate, mi smo se obratili mehanizmu civilne zaštite Evropske unije za pomoć. Pomoć je stigla u vidu 4 helikoptera Black Hawk i zemaljski deo vatrogasnih jedinica iz Rumunije. Ovde je češki otpravnik poslova koji je želeo da poseti pilote koji su došli iz Češke sa 2 helikoptera. Ja želim u ime Republike Srbije, u ime svih građana, naravno da i u ime predsednika Republike Aleksandra Vučića da vam se zahvalim na pomoći. Vaši timovi su danas počeli sa radom i nadam se da će dati takođe veliki doprinos rešavanju ove velike elementarne nepogode i katastrofe velikog požara koji je u Deliblatskoj peščari. Tako da, Češka je naša bratska zemlja, bratski narod i mi smo veoma, veoma zahvalni na pomoći koja nam je pružena. Vi isto tako možete da računate da, ne daj Bože, ako bude potrebno, na pomoć sa naše strane.